Фудбалери Сенјак освоили су прве бодове у овој сезони зоне Исток. Пред својим навијачима у комчинском дербију изненадили су екипу Лужници из Бабушнице која на папиру била фаворит и победили резултатом 3-2. У првом полувремену надмоћ Лужнице без правих прилика. Треба издвојити само покушај Васића. На почетку другог полувремена, после корнера који извео Усковић, Алексић је довео домаћи тим у вођство од 1-0. U samo nekoliko minuta Lužnica je stigla do preokreta golovima Piroćanaca. Na 1-1 izjednačio je Mladen Krstić. A onda Oliver Tošić iz kaznenog udarca doneo prednost i radost gostima. Fudbaleri Senjaka nisu se predavali. Najprije slobodnog udarca pokušao Aleksić. A onda iz kaznenog udarca, koji je po istom kriterijumu kao desetak minuta ranije za goste, sada dosuđen za domaće, na 2-2 izjednačio Lazar Manić. Lužnice krenulo u ofanzivu, udarac Tošića, Dimić brani. Na drugoj strani, snalažljivost, ali ima istorija Popovića za veliku radost domaćih navijača. Senjak je poveo sa 3-2. Dimić Babušnice tada kreće na sve ili ništa. Ređuju se napadi i pokušaj Petrovića, Boškova, Vasića, ali je 16-godišnji golman Senjak Aleksa Dimić sjajno brani i izrastao u junaka susreta. Ostalo je Senjak Lužnica 3-2. Ja bih prvo čestito gostima na fer i korektnoj igri, na velikoj borbi, mojim momcima na ogromnoj želji da dobijemo jednu utakmicu. Ja sam rekao i u prošlom intervju da za nas je počelo prvenstvo od četvrtog kola. Imali smo tu nesreću da loš raspored, sad kreće ono pravo, sledeća utakmica Brodoremont, idemo da igramo i tamo. Mislim da ćemo da pođemo u dobrom sastavu i nadamo se naravno pobedi i nastavku neke serije naše, da ipak ovo nešto krene. U narednom kolu fudbaleri Senjaka igraju u Kladovu s ekipom Brodoremonta. Lužnica u Babušnici dočekuje lidera prvenstva, ekipu Tanas Korajića.